U narednih 90 sekundi Radovan Pankov ne sme da kaže da i ne. Raša, da li si spreman? Možda. Da li znaš koliko traje ova igra? Znam. Možeš li da nam otkriješ koliko? Ne mogu. A šta ti ne smeš da kažeš u ovoj igri? Vidjet ćemo. Da li bi smeo te reči dve koje ne smeš da izgovoriš da kažeš na nekom drugom jeziku? Sigurno. Možeš li da probaš? Ne znam. Koliko jezika govoriš? 6. Koji ti najbolje ide? Nemački. Ti imaš starijeg brata? 2. Sa kim se najbolje slažeš? Drugi. Da li više voliš brata ili sestru? Brata. Ti na terenu voliš da igraš u veznom redu? Možda. Ili si ipak bolji kao štoper? Vidjet ću. Kada je na terenu pored tebe Miloš Deginek, da li se tada najbolje osjećaš? Super. Ako bi tu bio Babić? Isto. Koji od njih dvojice bolji fudbaler? Obojice. A šta bi rekao kada bi vam se pridružio Milunović? Ništa. Ko bi pobedio kada biste igrali mali fudbal? Ja. Koliko bi golova dao? 3. Da li voliš da daješ golove? Volim. Se više raduješ kada ne primiš gol? Isto. Crvena zvezda ima 3 garniture dresova. Koja ti se najviše sviđa? Crvena. Je li možda plavi najlepši? Nije. Kome si poklonio prvi dres koji si dobio u zvezdi? Isteklo je vreme. Ženi.